Istoriju pišu pobednici, predanja ispreda puk, književnici fantaziraju, izvesna je samo smrt. Mislio sam, kao što ljudi u teškim nevoljama misle, da će mi promena mesta pomoći da zaboravim svoj bol, kao da svoju nesreću ne nosim u sebi. Kada se jedna laž ponavlja dugo, narod počinje da veruje. Dani teku kao reka vremena, ka ušću, ka smrti. Opasno je naginjati se na tuđom prazninom, a u pustoj želji da se u njoj, kao na dnu bunara, odgleda svoje sopstveno lice, jer je i to taština, taština na taštinama. Ne volim ljude koji se izvlače iz svega kao kišne gliste, bez ožiljaka i bez ogrebotine, omedijaši. Suština čoveka, crta koja ga odvaja od životinje, jeste svest o sopstvenoj smrti. Za nesmetan rad duha potrebna je savršena samoća. Inače će duh pasti pod pogubni uticaj tuđeg duha, a da toga možda i neće biti svestan. Takav je život. Ščepa čoveka za dušu, ne da mu da diše. Hteo sam da pokažem kako u vrlo različitim epohama postoji nepokretna konstanta, sve prisutnost ljubavi i smrti. Teško je podići svoju nesreću u visinu, biti posmatrač i posmatran istovremeno, onaj koji je gore i onaj koji je dole. Čovek je nepoznata veličina. Ne znamo odakle dolazimo, ne znamo kuda idemo i ne znamo zašto postojimo. Nije opasno čitati mnogo knjiga. Opasno je čitati jednu jedinu. Ljudi koji su pročitali samo jednu knjigu, bila to Biblija, Kuran ili Mein Kampf, najžešći su fanatici religioznih ili političkih verovanja. Postoji, reklo bi se, samo jedna stvar koja nam daje izvesnu utehu. To je ljubav. Čak nam i tragična ljubav pruža utehu. Nikad se ništa ne ponavlja u istoriji ljudskih bića. Sve što se na prvi pogled čini da je isto, jedva da je i slično. Svaki je čovek zvezda za sebe. Sve se događa uvek i nikad. Sve se ponavlja beskrajno i neponovljivo. Pisac treba da nas uveri da zna više od ostalih, a da uprkos tome sumnja više od svih. Kad budu svi roktali svojim svinjskim srcima, poslednji koji će još gledati ljudskim očima i osjećati ljudskim srcem, bit će oni kojima ne bejaše strano iskustvo umetnosti. Pišem dakle jer sam nezadovoljan sobom i svetom i da bih iskazao to nezadovoljstvo, da bih preživeo. Gaji sumnju u vladajući ideologije i prinčeve. Drži se podalje od prinčeva.